Naime, pre 4 godine, 28. oktobra 2014. godine, je donesen taj sporni, po nama protivustavan zakon, kojim su penzionerima smanjene penzije. Za od 1.700.000, preko 1.700.000 penzionera, koliko ima u Srbiji, njih 600.000 je podnelo taj teret. I to svi oni koji su imali penzije preko 25.000 dinara, taj iznos preko 25.000 dinara je smanjen za 22%, a svi oni koji su imali penzije preko 40.000 dinara smanjeno je za 25%. To penzioneri znaju. Znači 600.000 njih je platilo ovu cenu. Jako je dobro da se taj zakon sada ukida, odnosno da se ovo privremeno smanjenje penzija koje je trajalo 4 godine ukida. Mi smo predložili zakon pre duže od godinu dana koji je takođe tražio ukidanje tog zakona. Jedna razlika između ovog vladinog predloga i ono što smo mi predložili u našem zakonu je da se ono što je oteto bude vraćeno zajedno sa zakonskom zateznom kamatom. To vlada ovim zakonom nije uradila, nego je praktično samo poništila smanjenje penzija bez ikakve nadoknade penzionerima onoga što im je praktično protivustavno i protivpravno oteto. Mi smo zajedno sa Udruženjem sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije sačinili jedan amandman koji je i podnešen među amandmanima, koji bi praktično omogućio vraćanje svega otetog i to zajedno sa svakom sledećom penzijom u naredne 4 godine da se vrati zajedno sa zakonskom zateznom kamatom i ono što je oteto u prethodne 4 godine. Sad ono što je bitno za penzionere je malo da sagledamo taj period u poslednje 4 godine, pošto se mnogo govorilo o tome kako je ovo bila neophodna mera, kako bi Srbija bankrotirala da nije donešena ova mera i da nije ovih 600.000 ljudi kojima su otete penzije bez da ih je iko o tome išta pitao, da toga nije bilo da bi propala Srbija. To je praktično bio narativ, pa bih ja da proverimo to malo sa brojevima u odnosu na neka druga trošenja koja je država Srbija imala u prethodne 4 godine, da vidimo da li je to zaista istina. Jer govorilo se mnogo o tome kako su reforme neophodne, što je tačno, da je država Srbija u jako teškom finansijskom stanju pre 4 godine, što je takođe bilo tačno. Međutim, onda metod koji je odabran da se Srbija izvuče iz tog problema, umesto da se uvodi red u državi, da partokratija smanji svoje troškove, da se smanji ono kako žive na grbači građana Srbije, poseglo se u džepove penzionera i svih ostalih građana. Tako što su smanjene penzije, pa su smanjene plate u javnom sektoru, lekarima, prosvetnim radnicima, ali takođe podigli su sve poreske stope. Podsjetit ću vas, verovatno su građani već zaboravili do sada, stopa PDV-a je dignuta sa 18 na 20%, donja stopa sa 8 na 10%, akcize sve su povećane od goriva preko akciza na duvan, pa je onda povećan recimo i porez na imovinu i svi mogući porezi u ovom vremenu i to je način u stvari čime je konsolidovan budžet Republike Srbije, ne reformama, nego tako što je država posegla u džepove građana, privrede i penzionera da bi ovo ostvarila. E sad, penzionerima je za ove 4 godine otprilike uzimano nekih u proseku 20 milijardi dinara godišnje, što je onda za ove 4 godine rezultiralo u nekih 88-90 milijardi dinara sve skupa, što iznosi nekih 730 miliona evra. Znači, ovi penzioneri, njih 600.000, su dali budžetu Republike Srbije i svim građanima iz svojih džepova, bez da ih iko pitao išta, 730 miliona evra. Pa valja pogledati ko su ti ljudi s jedne strane i s druge strane šta smo drugo mogli da uradimo za to vreme. Priča je kružila po narodu i po novinama i praktično su se okrenuli penzioneri protiv penzionera, pošto 60% penzionera nije imalo smanjenje, zato što imaju penzije manje od 25.000 dinara. A onda se je širila priča o tome kako tobože oni koji imaju ogromne i velike penzije, da se njima uzima i onda su svi rekli pa jeste njima i treba uzeti. Pa ajde da kažemo da penzionera koji imaju penziju preko 50.000 dinara, šta mislite koliko ima? Oko 5%. Znači, od 100 penzionera koji uzmete, među njima nekih 5 ima penziju preko 50.000 dinara. 60% njih ima penziju ispod 25.000 dinara. Tako da su većinu ove nazovi reforme, odnosno ovi 730 miliona evra,
platili penzioneri koji imaju penzije između 25.000 dinara i 50.000 dinara. Oni koji imaju penzije preko 100.000 dinara, o njima se pričalo kao da ih ima ne znam koliko, ima 235 takvih penzionera. Znači, glavni teret su podneli penzioneri koji imaju penzije od 25.000 do 50.000 dinara. I onda deo nepravde u svemu ovome je takođe, zamislite, imate dva penzionera iz istog domaćinstva, muža i ženu, koji imaju penzije po 25.000 dinara, znači ukupna primanja domaćinstva od 50.000, njima penzije nisu smanjivane. A imate recimo drugo domaćinstvo u kome imate samo jednog penzionera, koji ima recimo penziju od 40.000 dinara, znači manje od ovog drugog domaćinstva, e pa takvom penzioneru je penzija smanjena, tako da mu je recimo mesečno umanjena penzija za 3.300 dinara, godišnje za 36.600 dinara i za ove četiri godine 158.000 dinara. Ovo je jedna velika nepravda i mi smo i tada govorili da ovakav sistem ne treba uvoditi jer ne radi na balansiran način ono što bi trebalo raditi u društvu. Pre svega nije ni trebalo opterećivati penzionere. Ajde da vidimo šta su penzioneri u stvari platili sa tih 730.000 miliona evra koje su platili poslednje četiri godine. Na šta je novac potrošen? Pa kažemo ovako, recimo u periodu poslednje četiri godine na subvencije je država Srbija bacila 3,9 milijardi evra, odnosno 477 milijardi dinara. Znači na subvencije otišlo 3,9 milijardi, penzioneri su tim subvencijama doprineli sa 730 miliona. Znači 20% svih subvencija, većina bacanje novca na neodgovorna javna preduzeća koji su ga arčili na sve moguće načine, ovi penzioneri sa ovim penzijama od 25.000 do 50.000 su dali takvim neodgovornim preduzećima. Među njima su i davali novac ovim nazovi stranim investitorima koji otvaraju radna mesta za jeftinu radnu snagu. Ako se pitate, građani, dame i gospodo, penzioneri koji ste morali na ovakav način da odvajate novac, odnosno koji vam je otet, davali ste na ovakve stvari. 3,9 milijardi. Tako da kada vam neko kaže da novca nema, iz ovoga očigledno vidite da novca ima. Samo se troši na neke druge stvari, a ne na one na koje bi trebalo se troši. Pa kad pogledamo recimo aktivirane garancije države Srbije u poslednje četiri godine, na to je otišlo 1,1 milijarda evra. Znači, negde dve trećine ovog iznosa su platili penzioneri sa ovih 730 miliona. Znači, ljudi sa penzijama od 25 do 50 hiljada dinara mesečno. 1,1 milijarda. Kad saberemo sa subvencijama, to vam je 5 milijardi evra u poslednje četiri godine. Zatim, kad pogledate recimo javašluk u javnim preduzećima, na primjer EPS, u poslednje četiri godine je na ime neplaćene struje, znači EPS isporučio struju, a ta struja nije plaćena od neodgovornih korisnika i EPS ništa nije uradio da zaštiti državu od toga, je ukupno država Srbije izgubila, odnosno EPS, 660 miliona evra. Po godinama 2014. 220 miliona, 2015. 150 miliona, 2016. 160 miliona i tako dalje. Svake godine država Srbija gubi preko 100 miliona evra na neplaćenu struju. Znači, tu nije uveden red i onda je naravno išlo se u džepove penzionera. Tako da, dragi penzioneri, dame i gospodo, vi ste platili svim onim koji nisu platili struju u iznosu od 660 miliona evra u poslednje četiri godine. Za to vas niko ništa nije pitao. Pa recimo, Železara Smederevo u poslednje četiri godine je napravila gubitke od 425 miliona evra. Sećate se onih velikih menadžmenta, taj Peter Kamaraš koji je dobijao 340 hiljada evra mesečno kao naknadu za svoj menadžerski rad i onda je na kraju još i tužio Republiku Srbije i saznali smo pre mesec dana da je dobio spor. Još 12 miliona dolara treba država da mu isplati. E, na toj Železari Smederevo, zbog neodgovornosti države, u poslednje četiri godine je bačeno 425 miliona evra. Gospod, dame i gospodo, dragi naši penzioneri, bake i deke, vi ste platili, vas 600.000, ovaj gubitak. A onda recimo Air Srbija, u poslednje četiri godine
je napravila poslovni gubitak od 218 miliona evra. Poslovni gubitak vam je razlika između prihoda od poslovanja i rashoda u poslovanju, pa pošto su ta razlika jako velika, 218 miliona evra, onda je država Srbija dala subvenciju, odnosno poklon Air Srbiji u iznosu od 175 miliona evra u poslednje 4 godine. Pa kad to saberete sa Železarom, dragi penzioneri, platili ste i ovaj trošak. Ne znam da li vas je neko pitao, da li želite da plaćate ovaj trošak, ali na ovo je otišao vaš novac. Pa onda kad pogledamo razne druge projekte tipa novogodišnje rasvete u Beogradu, evo u poslednje 4 godine preko 10 miliona evra bačeno na to, da li vas je neko pitao za to? I mnogi slični projekti. Pa onda nastavak pljačkaških privatizacija, ogroman novac koji je nestao i tu. Recimo sada je PKB prodat, prodat je za 105 miliona evra. Kupila ga je, nazovi, arapska firma. Ja ni jednog Arapina nisam video dok se sa njima pregovaralo. Praktično, očigledno se radi o nekim našim parama koji na neki način dolaze u Srbiju. Pa, u tom PKB-u koji ima 28.000 hektara zemljišta, koji ima oko 300 hektara pored Pupinovog mosta, koji će biti građevinsko zemljište, koje vredi barem 200 miliona evra, prodat je za 105 miliona evra. Ovo je nastavak pljačkaške privatizacije u kojoj, koja je praktično, čija je suština grabež za građevinskim zemljištem. Kao što je i Beograd na vodi, kao što je većina pljačkaških privatizacija u Srbiji, uništavanje privrede da bi došli do jeftinog građevinskog zemljišta. Građevinsko zemljište Beograda na vodi, tih 100 hektara, verovatno najatraktivnije na Balkanu, vredi oko milijarde evra, država Srbija nije uzela ništa za to. PKB se takođe zbog tog zemljišta prodaje na ovakav način. Da ne govorimo o drugoj imovini, pored poljoprivrednog, 38.000 metara kvadratnih različitih tehničkih postrojenja, veliki broj grla stoke, zatim mnoga povezana društva, između ostalog, recimo, PKB Metohija Vino, 25 miliona evra i tako da. Da poslanik Obradović ne dobije utisak da vas volim više od njega. Ovo ima veze sa zakonom, predsedavajuća, zato što ovo govori penzionerima na šta je otišao njihov novac u poslednje 4 godine i kako bi mogao da im se isplati ono što im je oteto protivpravno. Prema tome, ovo je direktno u vezi sa tačkom dnevnog reda. Ista situacija je s RTB Borom, gde je praktično prodat za 350 miliona evra. To je jedno nalazište koje je jako vredno u Borskoj reci, koje ima potencijal rudnog bogatstva, čitav RTB Bor, nekih 50 milijardi dolara. Znači, to je prodato za 350 miliona evra. U isto vreme, jednoj maloj kanadskoj kompaniji koja je radila istraživanje na jednoj drugoj lokaciji, Čukaru Peki, gde je praktično su našli rudno bogatstvo od 5,5 milijardi dolara, koje su onda prodali pravo na istraživanje i eksploataciju toga drugoj kanadskoj kompaniji za 384 miliona dolara. Znači, 10 puta manje rudno bogatstvo su prodali po većoj ceni nego što je prodat ceo RTB Bor. Ovo govori o neodgovornosti države. Tako da, praktično, kada imate ovoliku neodgovornost države, koja se meri u milijardama evra, jedini način koji državi preostane da može da funkcioniše je da zavlači ruku u džepove građana, privrede i penzionera. Ono što je velika neistina koja se plasira građanima Srbije je da novca nema. Očigledno je da novca ima, samo se troši na stvari koje nisu u interesu građana, nego na stvari koje su u interesu partokratije na vlasti. Jedan veliki javašluk, jedan veliki nered u državi. I to ono što treba promeniti, Srbiji treba uvođenje reda, ne zavlačenje ruku u džepove penzionera. Da ponovim još jednom, poslanička grupa Dosta je bilo je predložila izmene zakona kojima smo tražili da se penzionerima vrati sve oteto u poslednje 4 godine. Kao što vidite, novca za to ima, samo kad bi se uveo red, i predlog je zajedno sa Udruženjem sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije, koji su i pisali deo predloga, mi smo dodali neke naše stvari, je da se u narednom periodu svakog meseca penzionerima isplati unazad za po mesec dana kojim je otet, zajedno sa zakonskom zateznom kamatom.